Una vinca izgleda umrežena sa zorkom. Juma, pa ima ko da ne radi za tu babu? Očito nema. Ja bi htio da ti probaš izvući nešto iz nje. Ma nema problema, šefe. Čim dođe na granicu, ma ima da prevrnem i auto i nju. Sviđa mi se tvoja žestina, mate, ali nisam mislio tako. Neko kako? Pa mislio sam više da ono... Izvedeš je na piće, prošetaš malo i se približiš i baciš spiku, ne? Kako spiku? Ja nju da vodim na piće. Naravno da iskoristimo to što ona bacila oko na tebe. Ma to tadi ja lažem, bo sanec bubne. Dobro, pa nije sramota, mate, ako se sviđaš ženskoj. Da pače u ovoj situaciji nam to i odgovara. Izvedeš osumnjičenu na piće, prošetate, popijete kavu, ne znam, pojedete kolač, malo po malo približite se jedan drugom i probaš nešto ispipati iz nje. Van. Ako slučajno i ukližeš, ja ti neću zamjeriti tvoje, jel, znam kako je kad te ponese. Već je da ukližem. A izmaku dođe do neke intime, hoću reći, taj dio se mene ne tiče, mene samo zanima informacija o švercu. Ja mogu ti ja to. Pa šta, ne bi mogao, mate, znaš koliko sam puta ja to napravio. Mislim, zbog posla, naravno, nekad radi svog gušta. Pa ako ti možeš, ja Boga mi ne mogu. Evo, daj mi da ispunjavam formulare, ali ja ti to ne mogu. Čekaj, ti bi radije ispunjavao formulare nego izišao van sa ženskom. I to zgodno, ako smijem primijetiti. Pa ti je zgodno, eno ti je, pa je ti vodi. Boga mi ja neću.